Kompanija Marmil širi svoju mrežu maloprodajnih objekata u Pirotu. Na zadovoljstvo svih koji vole da pazare u Marmilu, otvoren je novi mini market Marmila u samom centru grada. Ovaj mini market spada u kategoriju mini marketa i to je peti po redu od 18 članova našeg maloprodajnog lanca. Marmil kompanija je otvorila ovaj mini market baš na ovoj lokaciji ciljano i svesno, zato što na ovom mestu, ovo je tačnije adresa Dobrice Bilutinovića broj 5, preko puta Doma vojske, gde u blizini zaista nemamo sličnog marketa, a naš cilj je bio da našim sugrađanima obezbedimo najlakši pristup do robe široke potrošnje. Što se tiče našeg asortimana konkretno za ovaj objekat, mogu vam reći da imamo zaista bogat spektar robe široke potrošnje, osnovnih životnih namirnica, mini delikatesa, smrznutih proizvoda, mlečnih proizvoda i tako dalje, da ne nabrajam, ali ono što bih izdvojila posebno jeste to da ćemo svakodnevno imati sveže ukusno pecivo Marmil pekare, da ćemo na dnevnom nivou dopunjavati sektor voća i povrća i da ono što smo uveli kao novitet, na što smo jako ponosni, jeste gotova jela Bianca Cateringa za poneti, što smatramo da je za današnjicu zaista bitno. Ljudi tako brzo žive danas, tako da to je zaista važno za naše kupce. Otvaranje novog mini marketa Marmila obeležili su pokloni, degustacija, druženje dece sa maskotom Medom, ali i povoljnosti i popusti za kupce. Sve ove povoljne cene i super cene i akcije će trajati i posle nove godine i novogodišnjih praznika, tako da zaista pozivamo da svi dođu i da posete ovaj market. Novootvoreni market Marmila zapošljava 5 novih radnika. Radno vreme je od 7 do 22 sata.